U blizini sela Dobrodol nalazi se istoimeno akumulaciono jezero, koje mnogi koriste da se rasklade i pobegnu od gradske gužve. Kupača ima svaki dan, a naročito u popodnevnim satima. Pa došli smo sad po ovoj velikoj vrućini, imamo troje male dece, pa rekao ima i kući bazen u dvorištu, a rekao možda po ovoj prirodi bit će im prijatnije i više će se raskladiti. Jezera u Sremu su poseban izazov za kupače i pecaroše. Ima ih 11 i sva se nalaze na obroncima Fruške gore, a krasi ih specifična klima, pa su leti veoma posećena. Nažalost, pored uživanja, postoje one manje lepe strane kupanja na neobezbeđenim kupalištima. Nadležni apeluju na građane da pod dejstvom alkohola ne učestvuju u rečnom saobraćaju, a poseban akcenat je na roditelje, da svoju decu ne puštaju na neuređena i neobezbeđena kupališta. Veoma sam zabrinut zbog velikog broja nesreća koje se dešavaju na našim rekama, na našim jezerima, na našim bazenima. Smatram da mi kao država moramo nešto sistemski da uradimo. Bojim se da ne vodimo dovoljno računa šta se dešava na našim vodama i da to moramo da promenimo. Naravno, svi moramo da vodimo računa. Da je kupanje bez nadzora na neobezbeđenim mestima opasno, govori činjenica da godišnje u Srbiji oko 150 ljudi izgubi život na rekama i jezerima, i to mahom dece i mladih. Stoga je veoma važno da se obrati pažnja na mere bezbednosti, kao i da deca ne ulaze u vodu bez nadzora roditelja.